kao krof. Nije, ne mogu da jedem, kao da sam se zaljubila ovako tu mi ono. Ona kao je osjećaj, ona je. Da. Volim te. Eko, po kako sad da te ljubim, imaš to? Ona ovako, ovako drta i rukićama skine. Ona je vizija, znaš koliko. Luna plače, ona joj briše suze. Kaže, ovako briše suze, kaže, ljuta sam, ali, ali ću ti oprostiti. A meni je ovako zagrile, ovako me nož da mi je neko ono, ovdje ovako tu. Užas. Ne, pod utiskom smo. Prvo ono šok, da ništa, pola stvari se ne sjećam, a sad mi se vraća i slike i reči. To će ti bar dati snagu da izdržim do kraja, razumeš? Te, nažalost sam puna ljubavi, sve bi išla po kući i ljubila. A šta tebi bi, sineć, nikako danas da ti priđem? Nemoj mi da me pitaš, ali ja ne znam da ti odgovorim. Ja nemam odgovor. Videla si kako sam bila raspoložena, igrala sam, zazala si se. Svi smo bile. Ti si samo, samo otišla do WC-a, vratila se i napravila haos. Katastrofa. Koga? To, Nadrija. Taj njegov, kad je to. Ti, meni kaže Marko, meni kaže Marko, tebi, tvoja faca, ti si izašla iz kazina do WC-a ovako, ti si se vratila ovako. Kao đavo. To je neverovatno i počela sam... To je prokleti alkohol, mrzim ga iznad uši. I neko mi je ukrao Topi čašu... Topi da ti bude slušaj, lepo. I neko mi je ukrao čašu i ja sam počela da se derem na Marka. A ne, mešaš tri pića, to nema, alo, to je katastrofa. Bilo vino, crno vino i dva, dve čaše viskija. I slušaj ovo, i slušaj što je bilo. Ja kad se derem na Marka, gdje mi je čaša, ko mi je ukrao čašu? Okružen, noš ono, idem derem se na njega, derem se na tatu, idem po kazinu, tražim čašu, nema čaše. Onda njega kreće se darom njega, na onu, kako se zove, onu ženu, na onu krupijerku, onu. Tebi je bitnija krupijerka od mene, bitnija ti je kocka od mene. Tako da će im to da ga vređim, da... Alo! Samo djedno. Hvala dragom Bogu što nisam išla na žurku. Mene je tata izvukao, vukao me na podu, me izvlačio iz kazina. Ja pričam o tome kako sam se najviše plašila žurki i utorka. Ja sam bukvalno bila Luna iz zadruge. Bukvalno, gora. Gora. Ja sam dovoljno našminkana. Ne možeš. Ne treba da pijem. Ne trebaš. Pogotovo... Ne, kažem sebi 100 puta. Neću. I sinoć... Naravno, znači što kad neko psihički nije dobro, kad je loše, nešto ga muči. Ne, mučite da. Ne treba. Ljudi koji pritom... su rasterećeni, koji nemaju, oni piju, oni se ponašaju, razumiješ, uživaju u tome, nemaju problem. Ja sam puna govana da izvineš, kao tako moram da kažem. I meni je to taj moj klik da, ja, da su mi svi krivi, ja bi sve pobila oko sebe, to nije normalno. A ja, na primjer, imam mene prebaci da plačem. Ja ili plačem ili sam agresivna. Ovo je plakala, prvo si prešla nama, pa si plakala. Ja sam ili emotivna ili sam agresivna. Prvo si bila emotivna. Prvo sam plakala, a onda sam počela da budem agresivna, da udaram sve oko sebe. Da udaram Marka, udaram tatu, udaram u sebe sam izudarala, razumeš? To je taj moj prebačaj, zato sam ja... Šta si mi pravila, carice? Onaj dan... Si dobro? Kad smo Marko... Sjećaš ona žurka kad sam bila s vama, kad smo Marko ja raskinuli, kad nisam tela da pijem. Ja sam to večer pila, ja bih haos napravila, veruj mi. Zato dobro je da nisam pila i to večer. A ne znam što piješ kad znaš da ćeš tako da se ponašiš. Mislim da će kao biti, ne, bit će mi lepše. Ne, ona mislim da će biti lakše, a u stvari... Da odeš kao pobrinješ od problema, u stvari još gore. A na primjer, prošli utorak, kada je bila žurkovizija, sam popila jednu čašu crnog vina, bilo mi je top. Bili smo do 9 ujutru, tamo sedeli ja, tata, Filip je bio, kao u nani smo bili. Znaš zašto? Zato što čaša crnog vina je preporučljiva dnevno. Ona te... To sam popila i ostala sam se popila. Gde bre viski? Ja da sam popila, ne bi znala da je udara. Kakav viski? Ja ne bi znala da izađu napolje. Ja bi to zakonom zabranila. Votke, viski. Zato što ne znam, ali ne znam. Ja ne podnosim alkoholistu. Za ljude koji ne znaju da piju. To da. Ja inače ja napolju samo vino pijem. Ja ovdje, razumeš, šta mi daš mi, ja to popijem. Da mi daš da izvineš ja govor, ne bi ga popijem. Ja nema šanse. Ne bi viski mogla da popijem da vidi, crkla bi. I votku. Crkla bi. Istog momenta.
Ali mrzim pijene ljude. Mrzim. Pazi, ja volim da popijem, ali ja sam uvek ili vesela ili se zaplačem, nešto mi tuga i odem. Ali nikad ne smaram ljude da se kačim, nešto da pravim probleme, da ne umem da se ponašam. Ja sam samo sklon. Ja volim ljude koji prave probleme kad se pijene. Ja ne podnosim, ja se plašim pijenih ljudi. Ja to stvarno mislim. Da. Ovako ko se prdeš da... Ja imam takvu, ono, baš imam iz detinjstva, imam problem. A ko ti uzeo? Pa nije ti, ali vidi, pa bolje ti nije jaka, bro. Crna bude kao... A ko ti uzeo? Ko ti vidio da si ovo kasušao? Niko. A gdje si ostavio? Pa tu su, tu je bio. A gdje tu? Ti si stavila. Ja? Ti odnosno žurke. Šta? Taj sam od žurke danas stavio ja. Tu što sam stavio danas, tu ja.